Stojim ovde na mesto koje ste sigurno mnogi od vas zaslužili. Proglašen sam za prvog među jednakima, ali ja sam danas srećan što sam deo vas. Deo jedne generacije koja je za vreme svoga života i rada u vojnoj gimnaziji iskovala neraskidiva prijateljstva i drugarstva. Većina nas će ta prijateljstva nastaviti na vojnoj akademiji, ali bit će i oni koji neće uspjeti da upišu vojnoj akademiji. Nadam se da ćemo i sa njima nastaviti da se družimo. Siguran sam i da će oni izabrati pravi put u životu i da će uspjeti u svojim nastojanjima. Kao i mi, služit će časti svoje otadžbine i svom narodu. Mi smo svoje uzore odavno već našli. Krećemo s utabanim stazama Mišića i Putnika, Stepe Bojević i mnogi drugih srpskih oficira koji su usledili njihov put. U ime svoje generacije obećam da će naša Srbija imati svetlu budućnost. I zato ponosno kličem, živela Srbija!